koja se desila, a ovaj, to da Slobodan, što je već ustala s Tomira, kada to neće potrajati, pa sam pričala na tu temu sa njima, a to da je dobio, pa se zato je zaljubio, ovaj, smatila sam da je to dobio ovde, pa se zato zaljubio, to je moje mišljenje. To. Hvala, ja, što to već rekao, nijem puta. Ja sam u prvo delu, sad bih imao, ja sam kao svaki ovaj,